Dragi svi, zdravo, vero u život i naš video kanal. Tema ovog videa je pred ovaj nadolazeći talas, treći ili četvrti, već ne znam koji po redu, COVID-a, korone, koji negde može da bude veoma opasan za mnoge od nas, jer može da dovede do pada imuniteta, samim tim i do pojave relapsa bolesti, do toga da može da izuzetno puno pogorša stanje kod mnogih idiopatskih oboljenja autoimunih, ali takođe može da ugrozi i ove koji su zdrave, koji su zdravi, kojima ovo može da bude nekakav problem. Stoga ću ja vama da pričam o sledećem. Gledajte. Vakcina protiv COVID-a, korone ili već kako god da se to zove, nije izmišljena, ne postoji. Znači, jedino što može da nas zaštiti, ne misli na masku, nego mislim šta je to što jedino može stvarno da nas zaštiti, to je naš imunitet. Ukoliko je on dovoljno dobar, dovoljno jak, onda mi možemo da prođemo sa veoma malim simptomima ili skoro nikakvim simptomima kroz tu virusnu infekciju. Stoga sam hteo da pričam sa vama o nečemu što je po meni veoma interesantno za vas, a to su vitaminski kokteli, Myersovi vitaminski kokteli, koji su već decenijima u praksi lekarskoj koji se koriste i ja bih sa vama da podelim nekakve iskustva koja ja imam vezano za te visoke doze vitamina C i ostalih minerala koji se nalaze u Myersovim koktelima. Hajde sad prvo da vidimo šta je to Myersov koktel, vitaminski koktel. To je intravenska mikronutrijentna mešavina minerala, vitamina koja se daje kako zdravima, tako i bolesnim pacijentima. Ono što je primećeno kod te terapije Myersovog koktela, to je da je on pokazao izuzetno dobre rezultate kod ovakvih nekakvih stanja, kao što je hronični umor, fibromalgija, akutni grč mišića, infekcije gornjih disanih puteva, virusne infekcije, sinuziti i tako dalje. Što je po meni veoma interesantno. Druga stvar što je takođe bitno jeste što je jedan od ključnih nutritijenata koji se nalaze u tom Myersovom koktelu jesu visoke doze vitamina C. I to je nešto što bih ja hteo s vama da podelim. Posle ovoliko godina rada, hiljade pacijenata koje sam imao prilike da čujem, vidim, tako dalje, da sakupim nekakva iskustva, pokazalo se da su te visoke doze vitamina C pokazale neviđeno dobre rezultate kod mnogih bolesnih stanja, pa ću o tome da nešto da vam ispričam, da biste vi mogli bolje da razumete zašto je to interesantno svima nama. Pročitat ću vam jedan deo teksta iz sa našeg sajta Vera u život o visokim dozama vitamina C, koji može da vam bude poprično interesantan. Hemičar i dvostruki Nobelovac Linus Pauling je takođe bio veliki pobornik visokih doza vitamina C. U Oregonu postoji njihov univerzitet gde se nalazi i institut ovog Paulinga koji se bavi upravo i samo dejstvom vitamina C i to je ono čime se oni studijski bave. Jel? I onda su otkrili da utiče, da je veoma dobro utiče na razna oboljenja kao što su grip, astma, hipertenzija, brojni kardiovaskularni i cerebrovaskularnih oboljenja, dijabeta, Alzheimera, bolesti, pa do raznih problema sa borelijom i koinfekcijama koje ona nosi. I takođe kod najšireg spektra karcinoma. Znači, negde je, da se ne ponavljam, to njegovo dobro dejstvo veoma interesantno i već poznato. A kako to deluje u stvarnoj praksi? Prvo, ono što moramo da razumemo, mi kao animalna vrsta, ljudi, ne proizvodimo kao ostali sisari vitamin C, mi moramo da ga unosimo u svoje telo. I mi ga unosimo hranom. Ono što je primećeno, to je da mi ne možemo da unesemo u svoje telo više od 1000 mg ili 1 grama na dnevnom nivou, šta god i koliko god unosili vitamina C. A kada je terapija visokim dozama vitamina C reč, onda se priča o dozama koje idu od 50 do 150 grama,
što je izuzetno visoka doza. Normalno, ono što morate da znate, vitamin C je hidrosolubilan vitamin i on se rastvara u našem telu posle 2 sata. Znači, tema je da se on unese u naše telo u tako visokoj dozi i da u tih 2 sata kao taj snažni antioksidans uradi svoju priču detoksikacije, uklanjanje oksidanasa iz našeg tela. I to može da se postigne samo intravenozno. Postoji još jedan način o kome bih hteo takođe da popričam, to je uzimanje visokih doza vitamina C putem liposomalnog vitamina C, za koji ne postoji toliko puno naučnih potvrda da može da odradi tu antioksidantnu priču kao intravenozni, ali ono što sam primetio, jer su mnogi pacijenti to koristili i nosili, je da su imali kasnije problem sa želucem zbog kiseline kad su nosili tako liposomalni vitamin C. E tu to možda bude, da ne bude ono skuplja dara nego mera. Normalno kada pričate o visokim dozama vitamina C, to je nešto što ne možete sami da radite. Znate, mi kad pričamo o 50, 100, 150, 200 grama vitamina C, i to ljudi morate da radite pod kontrolom lekara. Zašto? Da vam ne bi stradali bubrezi, da vam ne bi skočio pritisak i tako dalje. Ipak je to visoka doza i nije zaigrati se. Znači, to je nešto što se radi pod stručnom kontrolom lekara. E sad, Myersov koktel, pored tih visokih doza vitamina C, sadrži u sebi i druge, da kažem, intravenozne mikronutrijente, kao što su, ne znam, magnezijum, kalijum, i to ne možete da uzimate ad hoc ili ono odokativnom metodom, ja ću sebi da plusem toliko i toliko, to ne može da se radi. Morate da ga radite definitivno pod kontrolom lekara. Zatim, vitamin D, koji je unazad nekih 10 godina vitamin o kome se veoma često priča kao jednom vitaminu koji je veoma bitan za naš imunni sistem. Radeći ovo, evo imam unazad nekih 4-5 godina dosta prakse sa pacijentima koji su primali te visoke doze vitamina C i to je stvarno fascinantno ono što sam čuo, video, a i sam ih primam. Da je to prosto nešto što želim da podelim sa vama. Znači, to je pokazalo dobre rezultate. Pored onkologije, ja bih hteo da s vama popričam i još jednom, da kažem, bolesnom stanju, idiopatskim oboljenjima, to su autoimuna oboljenja, posebno ću da skrenem pažnju kada je lajmska bolest u pitanju, izazivač lajmske bolesti je bakterije Borrelia burgdorferi, koja zna da napravi to bolesne stanje i medicina to svrstava u neka autoimuna stanje, ona vrši čudnu mimikriju, pa onda ona može da se prikaže u vidu mnogih oboljenja. Problem kod obolelih od lajmske bolesti je što se veoma često ne zna šta je gore, da li primarna bolest ili koinfekcije, jer Borrelia burgdorferi negde otvara vrata za druge infekcije, to je takozvane koinfekcije, i to virusnog tipa. To zna da bude Epstein-Barr virus, citomegalovirus, Coxsackie virus i ostali virus. I veoma često ne zna se šta je gore pacijentu, da li primarna bolest ili te spojeve tih koinfekcija. Ono što sam video, a to je da su pacijenti koji su u poliklinici Naturalija, koja se bavi detoksikacijom pacijenata i primali te visoke doze vitamina C, kako kod onkoloških, posebno kod onih koji su na hemioterapiji, do ovih sa autoimunim stanjima, kao što je lajmska bolest, to je da su osetili izuzetno veliko olakšanje i poboljšanje svog zdravstvenog stanja. Savjetujem da im se obratite i popričate sa lekarom šta je to što biste vi mogli tu da uradite i tako dalje. Oni su veoma ljubazni, sve će vam to objasniti, u osnovnom konsultaciji kod njih su besplatne. Ukoliko smatrate da je ovaj naš video dobar i poučan, širite ga dalje. Molim vas, kao što stalno pišete, pišite vaše komentare, dajte savete, dajte vaše iskustva. Svi smo mi ljudi, svi mi možemo da grešimo, a iskustva nikad dovoljno, a samim tim stičemo i znanje. Ja vas srdačno pozdravljam, ovo je vaš kanal Vero u život, do narednog videa, pozdrav, živeli!